Vi znate da mi volimo često, pa gotovo svake nedelje jedan segment emisije, posvetimo i obrazovanju. A ja sam danas imala želju da nam u goste dođu učenici jedne škole iz Zrenjanina koja, meni se čini stičan takav utisak, a verujem da nije pogrešan, dosta radi sa decom, ne samo u nastavnom planu, nego i u okviru van nastavnih aktivnosti. Nekako upadaju u oči svima nama u medijima zato što šalju decu na takmičenja, rade kreativne stvari, rade i možda ono nešto što se od njih ne očekuje. To su učenici Srednje poljoprivredne škole odavde iz Zrenjanina i sa mnom su danas direktor ove škole, gospodin Vladimir Popov, kao i Magdalena Gak, profesorka stručnih predmeta i ove divne, pametne, talentovane učenice sa moje desne strane. One će se same nešto kasnije predstaviti. Pre svega, hvala vama što ste došli svi danas ovde. Hvala vam što ste nas pozvali i uvek smo rado gosti. Tako, mi uvek lepo sarađujemo. Ali znate kako, zaista stičem taj utisak kada imamo, nisam sad spremila koliko tačno srednjih škola na teritoriji Srednjebanatskog okruga, ali čini mi se onako da vaša često se ističe, da stalno radite nešto, opravite neke nove događaje. Jesam u pravu? Nemojte biti skromni, sad nije momena da budete skromni. Upravo ste, nekako smo i mi jedva dočekali u ovih zadnjih par godina, ono, kad je prestala ta korona i da smo krenuli jednostavno, da smo se razdrmali i deca i profesori i svi zajedno, nekako smo krenuli, angažovali se, konkurišemo svugde, gledamo koje su sve mogućnosti i kad god se bilo kakva prilika ukaže, mi smo tu i jedva čekamo da pokažemo šta znamo i koliko umemo. Očigledno i vama taj period korone bio kao svima nama, onako period negde kreativnosti, u stvari da se probude ta kreativnost i da razmišljamo i planiramo šta bismo dalje posle, jel tako, želeli da ostvarimo. Koliko je vama zahtevno, koliko je s druge strane zadovoljstvo biti na čelu ove škole? Pa da vam kažem, zadovoljstvo je veliko, pogotovo kada iza svog rada vidite i uspehe, onda je jako sam zadovoljan zbog toga. Ali teško jeste i verujte mi, nikom nije, verujem da i ostalim kolegama nije lako, ali jednostavno to je naš posao, mi ga radimo još ako je s ljubavlju, onda tu nema problema. E sad, u pitanju je, vaša škola je stručna. Koliko postoji interesovanje za školu? Da li se ono menja toku ovih svih godina? Da li primećujete razliku veći i manji broj učenika? Koje su to zanimanje i profili, profesije koje su više negde popularne, a koje manje? Pa da vam kažem, evo zadnje 3 godine ne vidim veliku razliku, veliko interesovanje za sve profile kod nas. I stvarno u zadnje 3 godine upis u poljoprivrednoj školi je bio, ajde kažemo, 90. Prošle godine 100%, ove godine 90% i neki posto. Jako puno je dece zainteresovano, puno i radimo, da budemo iskreni, ni malo skromni. Stvarno se vidi i u nagradama na republičkom i u uspesima dece i u školskim takmičenjima i van školskim aktivnostima, mislim da i zaslužujemo. Da pomenemo, koji su to sve smerovi koje imate u školi? Četvorogodišnji i trogodišnji, ili tako? Da, imamo 3 četvorogodišnja profila, to su poljoprivredni tehničar, veterinarski tehničar i tehničar hortikulture i 2 trogodišnja gde je rukovalac poljoprivrednom mehanizacijom i cvećar vrtar. I gde su, ako možemo uopšte da izdvojimo tako, najtalentovaniji đaci? Pa ova 3 smera su svaka za sebe, 4-godišnja stvarno, i od generacije do generacije je to stvarno različito. Ako gledamo po broj bodova na upisu, onda je tu najteži, ajde kažemo, najteže upisati veterinarskog tehničara. Ali verujte mi, po uspesima koje ostvaruju deca i na takmičenjima, i nema tu mnogo velike razlike, stvarno su dobri i sva 3 profila. Za vašu školu ono što je posebno važno jeste upravo te praktični deo, praksa, odnosno. Da. Koliko uspevate da đacima obezbedite adekvatnu praksu? Uspevamo 100%. E sad, to nekad bude baš onako u vrhunskog kvaliteta kad gleda čovek, nekad je nekim zakonskim normativima. Trudimo se da sve ono što mora da podignemo, da stvarno bude i radimo po tom pitanju zadnjih 5-6 godina, baš dosta. Verovatno je jedan od
ajde kažem, ovakvog uspeha i upisa i svega, to što se stvarno ulaže i radi. Uz 5-6 godina puno toga smo radili u stvari iz poljoprivredne, kažem, nabavke opreme, napravke sredstava kojima se radi ta praktična nastava. Profesorka, koliko ste vi dugo u školi? Ja sam od 2017. godine u školi i predajem stručne predmete učenicima smjera poljoprivredni tehničar, tehničar hortikulture, cvećar vrtlar i rukovac mehaničar poljoprivredne tehnike. I biste rekli da je kreativan vaš posao i rad sa decom? Jest, kreativan je, imamo teoretsku nastavu i praktičnu nastavu. Na praktičnoj nastavi je drugačije, skroz i đaci su drugačiji i mi sami, nekako je rad lakši, lepši, u prirodi smo na otvorenom i oni se osnaže uz nas, tako da usvajaju ta neka druga vrsta znanja. E sad, ono što je opipljivo jesu neka i priznanja koja su stizala, ali tako, za najbolje đake? Jesu. Ajde da se malo pohvalimo. Gde su sve vaši đaci bili, u čemu su učestvovali, gde su se takmičili? Ovi đaci konkretno ovdje imamo učenicu koja je tehničar hortikulture. Prethodne godine smo, u stvari u ovoj kalendarskoj godini, smo bili na takmičenju Ruže Lipolista. To je takmičenje u okviru naših škola koje se odvija svake kalendarske godine. Učenici prave aranžmane od ruža. Pored republičkog postoji znači i ovo takmičenje. Republičko takmičenje je na nivou države, znači svake godine, marta meseca, i za tehničara hortikulture i poljoprivredne tehničare i veterinarske. Tako da i ove godine ćemo imati. Ko je bio da se takmiči za ruže? Ti, izvoli mikrofon da te čujemo. Kako iskustvo ti je? Pa bilo je lepo. Možda se vidi, prvo nam reći tvoje ime i prezime. Anđela Ivanović. Anđela? Ivanović. Bilo je lepo, bilo je dosta deci iz drugih škola. Zanimljivo iskustvo. Samim tim i put do tamo je bio zanimljiv i lep. Da li si se, kako si se pripremala za takmičenje? Pripremali smo se sa profesorkom. Nas tri je bilo u jednoj grupi i tri devojke u drugoj grupi. Druga grupa je osvojila prvo mesto na takmičenju. Pripremali smo se... Kakav je bio tvoj aranžman? Pa u jednoj kutiji. Imali smo malih problema tamo, ali na kraju je dobro prošlo. Jer dosta nam stvarno pomažu profesori, ali nas puštaju da mi sami da budete kreativni i budemo kreativni. Divno, dobro. Dalje da čujemo. Da, profesorka može da da uvod za sljedeće učenice. Dobro, evo ovdje je Ivona. Oni su učestvovali u prethodnom periodu u jednom projektu Šta nam teško? U zelenom zagradu lekovitog bilja se zvala radionica sa tri osnovne škole. Srednja poljoprivredna škola je učestvala znači u tom projektu. Osnovne škole su bile Đura Jakšić, Vuk Karadžić i Uroš Predić iz Orlovata. Naši učenici su bili mali koordinatori, a ovi mali još manji iz osnovnih škola su naučili nešto novo tog dana. Evo Ivona će nam reći. I šta vam bilo teško? Pa uglavnom ništa nije bilo teško. Zabavljali smo se, radili smo u timu i pokazivali šta mi uglavnom radimo na praksi. Radili smo sa lekovitim biljem i uglavnom... I šta ste radili, pravili od lekovitog bilja? Pa segli smo majčinu dušicu, šta smo još segli? Žalfiju, nanu i tako to. I pravili smo aromatizovanu so. I pokazivali kako se suše i listovi i tako to. I koliko su hteli da učestvuju u radionici? Pa svi su učestvovali, stvarno, mi smo mislili da neće biti toliko zanimljivo i da niko neće teti ništa da radi, ali zapravo su svi radili sve. Svi su bili... Si ti bila sa njom? Ne. A ne, aha, dobro, okej, hvala. Dalje? Sljedeća učenica je Sofija Polovina. Sofija će nam pričati o nekom projektu za koje su oni osmislili njihovu priču. Pa Sofija, ti reci sad da ja ne pričam. Pa mi smo dobili poziv za Moj grad, moja briga, tako se zove projekat. I razredna je našem razredu htela da, kako to kažem... Dobro, htela da učestvujete. Da nas uključi naš razred. I onda smo mi došli na ideju da to bude o pticama, zato što
na našem području su ptice onako i ugrožene i sve manje parkova i mjesta na kojima one mogu da se sklone i da nađu hranu, sve više zgrada i tako tih nekih, pa smo htjeli da napravimo stajalice, hranilice, pojelice i prosto da obezbedimo, kako da kažem? Dom za ptice. Da. Da. I? I onda smo napravili, kako da kažem, to nije prezentacija, to je, popunili smo kao neki formular i gdje smo mi objasnili šta bi mi radili u tom projektu, kako bi organizovali, šta je u stvari tema svega toga. I tako smo odlučili da jednostavno učestvujemo, kao i škola, mi u svakom projektu koji direktor prosledi. Vi se odazovete da učestvujete, divno. Eto, ko bi rekao da i u takvim stvarima, koje nisu stručne. Da. To je bilo više škola i njihov projekat je prošao. Nisu prošle sve škole, ova njihova priča je prošla. Svi smo osvojili prvo mjesto, ali jesmo eto drugo. A kad ćemo da vidimo te kućice? Evo sad, Sofija, kad ćete da krenete s tim? Pa to je od 16. do 16. novembra, to je treba da se sprovede to. Opa, evo, još par dana. Da, super. Pa da onda zabeležimo kako izgledaju. Dobro, imamo dve devojke još koje su učestvovali u jednoj psihološkoj, tako, radionici, predavanju, vezano za mentalno zdravlje. Hoćeš ti da nam i predstavi se prvo moment. Minja Tajdić, to je bio projekat u Sremskim Karlovcima i za mentalnu podršku u mladih. You Heal se zove taj projekat i to je međunarodni projekat. Bilo je dosta ljudi ovako iz drugih zemalja, kao što su Grčka, Austrija, Rumunija i Slovenija i Srbija. I trajao je od 29. oktobra do 4. novembra. I kaži mi, šta si ti novo tamo čula, naučila, shvatila možda? Pa ja sam morala da odem pre kraja, tako da... A dobro, za to vreme postala. Koliko si bila tamo? Bila sam 2 dana i... Super! Za 2 dana svašta može da se nauči. Pa upoznala sam dosta divnih ljudi i eto i dalje se čujemo. A li bi ti rekla da mladi, tvoji vršnjaci imaju neku vrstu poteškoće kada je mentalno zdravlje u pitanju i koja bi to bila? Pa da, ima, mislim, ja lično znam dosta njih koji se bore sa mentalnim zdravljem, kao što su depresija, anksioznost i tako. Dobro, okej. I ti si bila tamo, da? Milica, drago mi je. Drago mi je. Ja sam bila ceo program, znači od nedelje do subote kad se vraćalo kući. Kao što je ona rekla, bilo je jako puno država uključeno. Eto, ona vam je rekla, 2 dana je bilo dovoljno da ona vidi kakvi su to ljudi. Doduše, 5 dana je definitivno bolje. Svi su, znači, koordinatori su bili toliko posvećeni deci. Jedan koordinator je radio u tom, to je bio ekocentar Radulovački u Sremskim Karlovcima. I 2 koordinatora su bili diplomirani psiholozi. I potrudili su se stvarno da zbliže decu, znači bez obzira što ima Grka, Slovena i Srba, nije uopšte bitno, nisu se fokusirali na to. Pravili su grupe, mešali su tako države. I šta je to, šta si ti saznala tamo? Da li su ti neki problemi mentalni isti kod svih? Pa, iz svih država ljudi koji dolaze, to mislim. Jesu, vrlo su slični. Bilo je razlika u godinama. Znači, evo, ja sam bila tamo najmlađa sa 18 i najstariji su bili od po 26. I delimo stvarno neke probleme zato što učestvujemo u školovanju. Učili su nas eto tako kako da se s tim nosimo, s anksioznošću, pitanjem o budućnosti. Poenta tog programa uopšte je bilo testiranje mikrotreninga, koji su još u fazi testiranja, pa su hteli da vide kako to deluje na nas i mi smo povratne informacije slali odmah, sve je bilo kao digitalizovano. Dobijemo zadatak, nađemo prostoriju u celom ekocentru gde nama odgovara, gde se osjećamo sigurno, jer je to bila i poenta. Osjećamo se sigurno, uradimo zadatak, pošaljamo povratnu informaciju i to je bilo to. Sjajno, a si ti posle svojim drugarima u školi ispričala šta se sve... Svi su pitali kako je bilo i nema stvarno reči, znači nema jedna stvar koja se meni nije svidela. Ljudi su divni, koordinatori su divni, ekocentar je divan,
brinuli su se oko svega, znači da sve svako ima, da nikome ništa nedostaje i da se niko ne osjeća neprijatno ili tako nešto. Bravo, bravo, pa ste ponosni na svoje đake. Jesam. No, samo ih čujte kako priče. Ja ću da se pohvalim da od 5 učenika iz Srbije, 2 učenika su bile iz srednje poljoprivredne škole. Bravo. Tako da... Sad mi je jasno i zašto. Jeste, ja ću samo da dodam na direktorove vaše. Milica i Mina su otišle tamo zbog poznavanja engleskog jezika, pošto je to međunarodna obuka. Naša profesorka Milica Putnik je preporučila ove dve učenice, konkurisali smo i one su prošle, ali su morali da imaju poznavanje engleskog jezika zbog same međunarodne obuke i komunikacije sa ostalom decom. Svaka čast, sjajno. Da li nam predstoji nešto još u narednom periodu? Mislim, još nije baš blizu kraj školske godine, odnosno polugodišta. Da, pa dugačka je godina. Tek smo počeli. Jeste, i gledamo, stvarno učestvujemo gde god možemo i kako možemo. Verujte, ono što je sigurno, to su republička takmičenja gde će deca ići, to nema reči, niti može da se kalkuliše, to je jedno što je sigurno. Sve ostalo je u planu i planiramo, pa ćemo videti od razvoja situacije, puno toga zavisi od financija. Za sad mi smo uspevali da što svojih sredstava, što podrškom grada i da ispoštujemo sve ovo što smo i putovali i radili, ali smo i, ja kažem, ostvarivali rezultate, tako da sve ovo je... Bravo, na odličnom ste putu, samo nastavite tako. Hvala. Hvala vam puno danas što ste bili moji gosti. Pozdravite sve ostale u školi. Hvala vam. Prijetno. Hvala.